czok synne solicą. Ovo uporno pokušavanje da zaspim čini me budnijim. Ako ne možete da zaspite, samo zapušite uši, tako vam buka neće smetati, spavat ćete lepo. To mi zvuči logično. Siguran način da zaspite je da nabavite svežu crnu pticu iz gnezda i pojedete je sa tostom, spavat ćete kao top. Prijatni vam snovi. Crna ptica. To mi zvuči logično. Good night, everyone. I squire hits the hay. First, toast to dish the bread. Prvo ispeci dva tosta. Namaži puterom i dodaj začine. It's your last pension! Ovo je mama kima nesanicu. To je sve što treba da zna. O, šefe, šefe, da jedeš u ove kasne sate. Držat će te budim celu noći. Ali ja nisam spavao nedeljama. Da samo ti prepusti sve meni, šefe. Najbolji način da zaspiš je da brojiš ovce. To zvuči logično. A ja ću da brojim malo ovca. Jedan, dva, tri, četiri. Slavitki snovi, šefe. Pa uopšte nisam zaspao. Nije tačno, šefe. Tako si jako hrkao da si propakao spod. Ovo bi rekao. Ako ne možeš da zaspiš, najbolje je da se opustiš u toplej kupki. To zvuči logično. A sada, šefe, ako ti je voda hladna, podgrećemo je. Sleep tight, kitty. So long, stupid. I wanna leave you now. Ovo puta ću uraditi sve kako piše u knjigu. Šefe, šefe, mogu još sve mani ostavim.
Hej, szefie, evo malo peska. Vreme je za žmurk, šefe. Vreme je da se povuče. Rock-a-bye, kitty, on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall, and down will come Kitty. Boy, what a... Czemu, czemu,